Poštovane kolege novinari, posle završenog 28. kola Superlige Srbije, koje je FK Partizan igrao sa ekipom Radnika i Surdulice, obratit ćemo se šef stručnog štaba FK Radnika i Surdulice, gospodin Miloš Veselinović. Vaše impresije? Dobar dan svima. Mislim da smo danas dali maksimum svojih mogućnosti u ovom momentu i mislim da ova utakmica vraća publiku na stadion. U prvom poluvremenu smo odradili jedan dobar posao, iskoristili smo tri ili četiri nepažnje koje je Partizan napravio i uspeli da postignemo dva gola iz toga. Međutim, u drugom poluvremenu došla tehnička superiornost igrača Partizana do izražaja, su napravili veći broj šansi, ali smo ponovo oko 2-2 imali jednu jako dobru priliku za jedan nokaut. Nažalost, odmah u sledećem napadu smo primili gol i tako ostali uskraćeni za osvajanje jednog boda. Čestitam ekipi Partizana na pobedi i želim puno sreće u nastavku prvenstva. Hvala gospodine Veselinoviću. Kolegi, da li ima pitanja? Tako bih to rekao i ja. Mi za četiri dana igramo tu utakmicu sa Jagodinom i mislim da ukoliko napravimo dobar rezultat, da će to biti jedan veliki korak ka play-offu, što bi zaista bilo sjajna stvar za nas. Da li ima još pitanja? Odavno neko nije naučio Partizan kao vi u prvom, ne, u stvari, bio toliko bolji u prvom poluvremenu, a i ta dva vaša brza igrača i ta kontra, to je baš onako iz udžbenika, što bi se rekli. Da, koristimo ono što imamo i pokušavamo da sve svoje adute i sve dobre strane koje imamo iskoristimo i to se mnogo bolje videlo u prvom poluvremenu. Da li imaš pitanje? Ako ne, zahvaljujem se gospodinu Veselinoviću. Hvala. Poštovane kolege, posle završene utakmice između Partizana i Radnika i Surdulica, obratit će se šef stručnog štaba FK Partizan, gospodin Ivan Tomić. Pa, onako, utakmica sa velikim obrtima, nalik onima u Premier ligi. U smislu toga da smo gubili 2-0 na poluvremenu, preokrenuli i na kraju i pobedili. E sad čestito bih ekipi Radnika na prosto taktici i na sprovođenju taktike koje su se dogovorili sa njihovim sjajnim trenerom i igračima koji to mogu da sprovedu. Tako da prosto svoje šanse koje su čekali u prvom poluvremenu na kontranapada, oni su ih dočekali, iskoristili, čak ih je bilo i više koje naš golman sjajno sprečio. Sa druge strane, mi smo i u prvom poluvremenu mogli da postignemo nekoliko pogodaka, međutim njihov golman je sjajno reagovao i u nekim situacijama nismo se baš najbolje kretali u 16 metara. Ono čime sam najzadovoljniji, to je što smo u drugo poluvreme krenuli bez ikakve nervoze i pored toga što smo bili u velikom rezultatskom deficitu kao i pod velikim pritiskom zbog prosto rezultata i celokupne situacije. Međutim, ekipa i pored toga što imamo jako mlade igrače, na početku utakmice četiri igrača, 96. godište koji su prošle godine bili omladinci, na poluvremenu Malog Vlahovića koji je mlađi kade 2000. godište i Birmančevića koji je ušao poslednjih dva minuta, koji je mlađi omladinac, 98. godište, nisu pokazali nikakvu nervozu, niti prosto tu situaciju da idemo grlom u jagode drugo poluvreme, već jednostavno smo ostali pri našem stilu i načinu igre i uspeli da preokrenemo rezultat, pogodili prečku stativu, imali jako veliki broj šansi. U jednom trenutku mislim, pri rezultatu 2-2 Radnik imao sjajnu priliku koju je naš golman sjajno osujetio i onako, mislim da je bila utakmica izuzetno interesantna, ne mogu da kažem da je bila dinamična iz razloga zato što su se oni odlučili i s razlogom za neku vrstu taktike gde jednostavno dinamika ne može da dođe do izražaja koristići jako brze igrače po boku. Izuzetno sam zadovoljan reakcijom na poluvremenu i prosto time što jednostavno u svakom trenutku smo pokušavali strpljivo da pronađemo pukotine u sjajnoj odbrani ekipe Radnika i da ih iskoristimo, tako da sa te strane čestitam obema ekipama, čestitam mom kolegi na rezultatima koje postiže na igrama koje sprovodi njegova ekipa i čestitam mojim igračima na veri u sebe i prilikom lošeg rezultata i pored toga što posjedujemo veliki broj mladih igrača, što je tim nov, što zbog određenih problema na određenim pozicijama moramo da se dovijamo i da igramo na način na koji možda i ne želimo, ali jednostavno
u ovom trenutku neminovnost, ali kako stvari stoje, postoji mogućnost da se, i ta situacija promeni. Hvala gospodine Tomiću, kolegi, da li ima pitanja? Najmlađi se upisao u listu strelaca, najstariji je nosio ekipu do pobede, komentar učinka Dušana Vlahovića i igre sa Šibenikom. Da, čestitam Dušanu Vlahoviću i na igri i na postignutom pogotku. On je i pre utakmice na treninzima rekao kako osjeća da go visi u vazduhu. Mislim, jako simpatično sa njegove strane, on živi za golove, ima jako veliku ambiciju, međutim mi moramo da budemo obazrivi sa njim i sa njegovim godinama, jer jednostavno jako rano je gurnut u vatru, on fizički je napredniji od svoje generacije, ali jednostavno ipak ne treba ni preterati sa njim. Odigrao je sjajno drugo poluvreme, pogodio prečku, postigao lep pogodak. Što se Saša Ilića tiče, ne bih da se stalno ponavljam, Saša Ilić je simbol ne ove ekipe, nego simbol kluba. I neko ko, dok god bude se osjećao da doprinosi, odnosno dok god mu svi mi budemo omogućili da se lepo osjeća na terenu, treba da bude tu. Ja mu čestitam na golovima i čestitam na svemu tome što doprinosi ekipi i ponavljam, čestitam svakom pojedincu na tome što prosto nismo odstupili od sebe ni u jednom trenutku i što smo ostali verni onome što se dogovorimo i to nam je na kraju i donelo pobedu. Da li imaš pitanje? Zahvaljujem se gospodine Tomiću. Hvala, prijatno. Kada se u kadru nalazi Dušan Vlahović, onda je zaista sada već izlišno praviti neki uvod. Svi znamo da ima 16 godina, da je najmlađi debitant u istoriji Partizana, ali ono što se očekuje od njega u nekim budućim godinama, a što je on sada potvrdio, jeste da će svakako biti sjajan golgeter. Evo malo pre gospodin Ivan Tomić, šef stručnog štaba FK Partizan, rekao da si upravo na treninzima poslednjih nekoliko dana govorio gol visi u vazduhu. Šta je to tačno trebalo da znači? Pa ne znam, poslednjih utakmica sam imao prilika i protiv Spartaka, ono što nisam iskoristio, a i protiv Čukaričkog, nije bila prilika, neka poluprilika, ali bila je izgleda šansa i imao sam šut i protiv Zvezde isto, mislim nije ono bio šut, ali kao neki udarac. I ne znam, nekako sam osjećao da je tu i evo danas sam postigao pogodak i zahvaljujem se svim saigračima i šefima u Tomiću i stručnom štabu na ukazanom poverenju i sa igračima što su mi dali vetar u leđa, postignem pogodak i naravno što smo nastavili u istom tempu i pobedili ovu utakmicu. Prvo prečka, pa gol, kažu, 52. minutu. Kada je bila ta prečka, to te nikako ne demorališe? Ne, naravno, to samo znači da je tu, da je blizu i samo da nastavi da se radi istim tempom, ako ne još jače i da se bude strpljiv i gol dolazi samo od sebe. Ono što je rekao i šef stručnog štaba, gospodin Ivan Tomić, jeste da sa tobom treba pažljivo da se naravno radi, ali koliko ti možda uopšte osjećaš neki medijski pritisak po znacima navoda? Mi nikada o tome nismo razgovarali za klubski sajt, ali ono čemu se priča jeste da se veliki inostrani klubovi interesuju za tebe. Kako ti, s obzirom da znaš svoje kvalitete, ali isto da pred tobom stoje godine i godine rade, se uopšte nosiš sa takvim natpisima? Pa prije je natpis, ali ja sam glavni, ja sam svim u Partizanu, imam ugovor do 2019. godine i trudit ću se da što više ostanem u Partizanu i da pomognem klubu koliko god je moguće. Golovima, asistencijama, trofejima, mi smo mlada ekipa, imamo velike ambicije i želim da što duže budem član iste. Znam da voliš zaista sve saigrače, da se sa svima slažeš, ali koliko ti prija kad ti Božinov koji je na tvojoj poziciji čestita? I šta ti malo pre rekao? Prija puno, pa neke naše šale, nije bitno, ali uglavnom čestitali su mi svi saigrači i moram da ponovim da ja bez njih ne bi mogao da postignem gol nikako i stvarno hvala svima. Izgleda tvoja generacija je nešto mlađa i sada polako ulaze u formu. Birma je dobio šansu, doduše poslednjih 2 minuta. Dobro, čestitam i njemu na tom ulasku i želeo bih da čestitam igračima radnika na fer i korektnoj utakmici. Bila je baš muška utakmica svih 90 minuta i na kraju naša sreća, što je najbitnije. Evo tu je kapitan Saša Ilić koji nije...
dobra stvar iz ove utakmice, jer je Partizan koliko toliko u drugom poluvremenu neko pokazao karakter i uspio da preokrene 0-2 protiv Radnika. Ono što je problematično kod nas je to da je u prvom poluvremenu Radnik postigao dva gola iz naše korne. Ja mislim da ima još možda jednu ili 200% šanse. To je ekipi kako je Partizan ne bi trebalo da se dešava. Ali dobro, mi imamo mladu ekipu, dobro je što smo uspeli da preokrenemo utakmicu, znači to je ta dobra reakcija ovih mladih momaka, ponavljam, neki određeni karakter smo pokazali, ali sigurno je da u budućnosti takve stvari ne bi trebali da nam se dešavaju. Najmlađi i najstariji na terenu? Pa da, meni je drago zbog Ducija. Duci je najmlađi naš igrač i igro je možda tu 4-5 utakmica, još nije postigao pogodak, sigurno će mu puno značiti na tom psihološkom planu Partizanu i u njemu i u Birmančeviću i svoje deci koje su par godine stari, ima neku osnovu za budućnost. Nadam se da će svi oni nastaviti da treniraju vredno i radno i da će rezultati sami po sebi doći. Hvala. Hvala, gospodine. Kad si poslednji put dva gola? Jesi sećaš Jagodine pre godinu dana? Pa ne sećam, stvarno se ne sećam. Da si me pitao pre jedno 15 godina, to je bilo svake druge nedelje, šalim se. Šta su vam rekli navijači na poluvremenu? Ništa. Fudbalski klub Partizan sledeću utakmicu igra u sredu u Ivanici protiv ekipe Javora iz Ivanice. Naravno, napunimo tribine ovde u Humskoj na stadionu Partizana i svaki put bodrimo naš tim do pobede. Ovo je bila četvrta u nizu. Sa stadiona Partizana, za Partizan TV, Biljana Obradović.